Novogodišnja noć sve nam je bliža, kako za tu priliku moramo posebno da blistamo, odabrana haljina mora savršeno da nam stoji. Ipak novembar je mesec slava i proslava, kada su nam trpeze bogate, te je tada teško odoleti hrani. Zbog toga imamo problem sa viškom kilograma, a uz to nešto više od mesec dana da regulišemo telesnu težinu. I objektivna je činjenica, što je nauka više puta potvrdila, da u toku nedelje može se u najidealnijim uslovima potrošiti kila do kilo i pa masti. Znači za mesec dana to je nekih 4-5 kilograma, ajde možda i 6. Doktor Živić kaže da je uz dijetu koja podrazumeva voće, povrće, prepečeni hleb, sok od grejpfruta i redovnu fizičku aktivnost, do nove godine moguće izgubiti svega nekoliko kilograma. Ipak on dodaje da je našem organizmu neophodna stalna vežba, zbog čega se u ishrani mora voditi računa tokom čitave godine, a ne samo pred novu godinu. To su neke naše svakodnevice i neki naši ciklusi koji se ponavljaju svake godine. Iskreno verujem i želim našim damama da naredni novembar dočekuju u boljoj kondiciji. Kako bi kilogrami viška zauvek ostali za vas, potrebno je da vežbate i da se umereno hranite. Doktor Živić napominje da smisao života nije u prejedanju, već u sposobnosti da se pridržavate zacrtanog, odnosno da se bavite rekreacijom bar 3 puta nedeljno, da unosite dovoljno vode u organizam, da vam voće i povrće postanu važan deo obroka i da smanjite slatkiše. Ukoliko sada počnete do novogodišnje noći, sigurno ćete izgubiti 4 kilograma, a do leta bit ćete u top formi.